Sulejman Ugljanin nazvao Srbiju šovinističkom tvorevinom. Tražit ćemo ovde da dođe Evropski sud. Bošnjački nacionalni savet okupio preko 1000 ljudi kako bi ukazao na kako je ocenjeno težak položaj i diskriminaciju Bošnjaka u Srbiji. Predsednik saveta Sulejman Ugljanin istakao je da su Bošnjaci jedini narod koji nema rešen status i ne ostvaruje sva prava. Srbija se mora demokratizovati, rekao je on, pa makar doveo i NATO pakt. Protest je pratio Zoran Maksimović. Nerešen status Bošnjaka u Srbiji, ekonomska zapostavljenost i brojni nerešeni zločini su, kako je ocenjeno na skupu, razlog iseljavanja Bošnjaka iz Sandžaka. Ugljanin je i danas ponovio teške optužbe na račun države, nazivajući je šovinističkom tvorevinom, tvrdeći da su Bošnjaci diskriminisani i da nemaju pravnu i drugu sigurnost. Ako ne bude promjena, ne bude lustracije, tražimo da se preispitaju svi sudije, tužioci i policajci koji su činili zločine na Bošnjacima. I ako ne bude toga, tražit ćemo ovde da dođe Evropski sud. Evropski posmatrači nećemo priznavati ove ovde miševe koji kuku žive. Poznavaoci prilika u novopazarskom Urbaninu tvrde da je Ugljanin glasan u kritikama jedino kada nije u vlasti. Čini mi se da je opet ovo uzimanje zaleta za neke buduće izbore i možda, po mom mišljenju, možda se gospodin Ugljanin pomalo preporučuje premijeru za ulazak u neku rekonstruisanu vladu. Među brojnim transparentima bio je i ovaj, Sandžak autonomija. Ovo pitanje Ugljanin je nedavno aktualizovao u predizbornoj kampanji za Bošnjački nacionalni savet. Na ovom skupu nije bilo predstavnika opozicije u Bošnjačkom nacionalnom veću sa liste za Bošnjake, Sandžak i Muftiju. Oni smatraju da Ugljanin zloupotrebljava svoju funkciju. Zoran Maksimović, Prva televizija.